Imamo zaista ekskluzivnu gošću. Sa nama ovoga jutra Sofi Marinova, predstavnica Bugarske na pesmi Eurovizije. Dobro jutro, dobrodošla. Na Bulgare za Eurovizije. Pobedili ste na nacionalnom takmičenju, predstavljat ćete Bugarsku na Eurosongu. Jeste sve pripremili za nastup? Da li ste pripremili nešto za nas? Da, ja sam predstavnik Bugarske. Pesma tamo se kazao Ljubav bez granici. Moja pesma se zove Ljubav bez granica. Je sve spremno za nastup? Da, разбира се. Да, наравно. Интересантно е да у песми на 12 јазика ја кажам волим те. Да, и меѓу сим тим јазицима су и српски, тако? Тоа знамо. Јазици и српски? Да. Dobro, znamo da je veoma bitno na takmičenju za izbor za pesmu Eurovizije onaj scenski nastup. Je li vi imate nešto specijalno? Kod mene interesantno je da ću učestvovati sama. I čini mi se da svima će da se dopadne. Музиканти, балет. Зато што обично сви се појавлюју са пуно балета, са музичарима, али ја се надам да ће и моју песму свима ће да се допадне. Е сад, знамо да сте неколико пута учествовали на избору за националну песму и покушавали и коначно, ево, се испунила желја да представљате Бугарску на песме Евровизије. Da, tri puta sam do sada učestvovala i na sreću ove godine sam pobedila i ostvarila se moja mašta. Treća sreća i želimo sreću u Azerbejdžanu. Inače, jel znate ko je naš predstavnik, jel ste čuli za Željka? Da, mnogo ga haresam, mnogo je dobar, mnogo. Ja njega jako volim, jako je dobar. Jeste čuli pesmu sa kojom će predstavljati nas? Da, jeste čuli pesem tako jako što mi predstavljala. On je jako dobar izvođač. Pre neko vreme, da li prošle godine, on je isto učestvovao na Eurosong. Ja isto njemu želim puno uspeha. I mi vama želimo puno uspeha, puno sreće. I da se vidimo još koji put ovde. I da se vidimo još te njakoj drug put pri nas u studiju. Sa zadovoljstvom. Sa zadovoljstvom. Izvolite. Zapovjadajte. We'll be right back.
draga Paoli, io te quiero a ti, volim te mon chéri, te pubblicam, samo te.